Pa nije od mene, jebote. Pa nije, zato što je to već prošlo. Tu. Nema logike. Ti sam čuviška. Možeš očerovat. Mhm. Pa što mi to A joj, znaš da uvijek, ja rečem, da uvijek se jedan i ti. Točno. Otkaću mi kosu sraći. Stvarno nisam. Ozbiljno ti kažem. Kunam ti se, nisam. Ozbiljno ti kažem, jebote, rekao bi ti. Dovodiš me u glupa pitanja mi postaviš. Pa nisam degenerik, jebote. Pa nisam degenerik, ono jednom smo... Šta? Ne razumiješ. Pa ne znam što možda je... No dobro, retardana si, ne mogu pričati. Otkud znam, pa možda od tebe je vodo. Jeste, jeste. Jeste, to će baš sam... A jebe mu mater, dobro, onda jesam. Ne znam da li da kažem jesam ako nisam. Jebote, ubij me odmah, poslije toga ubijaš me sad. Tražit ću kurtone, jebote, na kapi, ne razumijem. Jebo mamu u pičku više. Au, kako si naporna, nikad nisam imao ovako napornu djevojku. Nikad nisam bio s napornijom ženom i dosadnijom. Majke moje. Ne. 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 Spremi se, našminka se ako hoćeš, idi na žurku. Koliko su ti dali para za budžet? Da, gospođa vođa po 100 dinara. Eto, super. Odi joj to, tamo je u pičku je nagoraj tih 200 dinara. Da idem sa 200 dinara na žurku. Šta sam ja, mentol? Da idem s 200 dinara na žurku, nemam za jedno piće.